koja je to, kojom ćemo se baviti, čini mi se, i narednih dana. Kako gledaš ti na ovu situaciju i na ovu aferu Osmokčić? Ja generalno, kako gledam na njega, naravno, poslije onih sukoba i onog svega što je uradio meni, što je meni rekao najlošiji čovjek kojeg sam ja upoznao, poslije svega. Na ovu njihovu situaciju, to je za mene, ja sam već dao intervju, već sam komentarstvo, to je za mene dno dna, da su na to spremni, na to spremni, da to urade na taj način, ja ne mogu da vjerujem. Ja sam jednostavno, u šoku sam kao i ostali. Drugačije je, kako, mislim, tvoj pogled na sve to, obzirom da si ti stvarno tokom boravka tamo izgubio oca. Nažalost. Nažalost, i naše saučešće, mi smo i rekli tokom emisije, to nismo možda uživo ovako, ali ono. Znaš, ti kao neko kome se to zaista desilo, sada gledaš kako se neko faktički sprda sa tim stvarima. Da, sa najgorim, to je za mene ono najgore na svijetu da se sprdaš sa tim. A dete, trudnoća, Viki? Pa, oni su, ne znam, za mene to, za mene koliko je kriv Marko, toliko i ona. Jer ni ona nije toliko pazila. Da. Ona je dobro znala u što se uvodi s njim, da je on jednostavno opsjednut sa seksom, da on jednostavno želi samo seks od nje. A da li misliš da je ona opsjednuta seksom? Pa ne mislim. Evo, ja sam imao priliku, ona je se zaljubila u njega. On šta god da je, ona je toliko se trudila oko njega i kuhala i spremala i peglala i sve, samo da bi se njemu udvorila, a on je na kraju samo posle toga, ajmo u krevet i to je to. Vidiš, ja sam stekao drugačiji utisak. Ja sam stekao utisak kao da je Viki njega ganjala. Ne, ganjala ga upravo zbog toga zato što se zaljubila u njega. A kako bi njega privukla sebi, kuhala, spremala, prala, sve što treba u zadru, sve što nije znao on, sve što je ono najbitnije, evo Sanja zna i vi znate, bili ste, imali ste priliku. Peri veš, spremaj, on legne i ona donese za jelo, ispriljano ovo, ajde operi mi ovo, ajde donesi mi ovo, jednostavno. A ona je sve mislila promijenit će se, međutim... I mislila da će možda tim nekim seksualnim činom da ga zadrži i pored sebe. Pa ona je, iskreno, po meni je Viki više pokušavala na drugi način da ga zadrži. Oni su imali tu strast, to nije sporno, ali ga je više pokušavala da zadrži na ovaj drugi način. Da li pita, da li pranje, da li to. Da. Pita? Pita. Ona pravi odličnu pitu, tako kažeš za drugari. Da, istina je. Stvarno, na makedonskom se to kaže pitka. Svake nedelje nam je pravila po 20 pita svima dijelila. Stvarno? Da. Svake nedelje na početku to kad je bilo. Dok još nisu štekali brašno u krevet. Dino, lepo igraš kolo. E, ne znam kolo igrati. Vidjeli smo. Kolo, ej. Panda, brate, sve znam igrati. Znam da džuskam u sve jednu muziku, ali da kolo igram nikad. To mogu te ja naučim, ja sam Lajna, ja znam par kola. Gledaj. Evo, može, idem na instrukcije kod Sanje za kolo. Idi ti na instrukcije kod Sanje slobodno, nego ti ja kažem ono oko Marka i Viki kad ste igrali, to je genijalno bilo. A to je posebno kolo. To je posebno kolo. Ja ne znam kako bi, evo, tebi prepuštam kako da nazovemo to kolo. To kolo treba da se nazove... Ajde, reci. Sveti Steran. Ono je nevjerovatno. Razumeš? Ono je nevjerovatno. Baš smo komentarsali. Nevjerovatno. Ja ne znam šta se ove sezone još nije desilo. Bukvalno samo što si nešto ti rekao, ali ne znam sada... Ja sam jedno... Nećemo to o tome. Nećemo to. Znači, ove sezone, kada malo se kao podvuče neka crta, mogli bismo to da uradimo i da vidimo, samo da napravimo naš, da rezimiramo šta se... Da, ali da uzmemo, izvini, da uzmemo nekog čovjeka koji nije gledao zadrugu. Da, koji ne zna šta je zadruga. Koji ne zna šta se dešava, koji ne zna šta je. I da mu dadnemo, stavimo ovako pregled godine zadruga 5, pa da iskomentariše. To bi bilo genijalno. Ja mislim da mu ne bi bilo dobro. Ne, pa devi, druže. Mislim da bi mu trebao psihijatar posle toga. On bi mislio da se neko sprda. Ok, Dino, eto, malo smo popričali sa Dinom na samom startu emisije.